Adil, nema te često u medijima, pa da li ti bude onako čudno kada te sačekaju mediji, jer ti se ne oglašavaš često, a znaš da mnoge tvoje kolege su... Meni to prija, ja sam u medijima kad imam nešto pametno, no, da kažem, a nešto da se sad baš ne skidam sa TV-a, nisam nešto uopšte u tom gasu, što bi mladi rekli, jo. Prešli smo tu, taj nivo igrice. Kako, ova pandemija je malo potrajala, pa kako si ti provodio te dane s obzirom da te nismo vidjeli od tada i jesi li možda pripremao nešto novo s obzirom da publika očekuje? Spremao sam ja vredno neki veliki projekat, 26 pesama novih sam izbacio pre par nedelja. Naime, to su pesme sa koncerta iz 2019. godine, sa beogradskog koncerta, koje su eto sad dobili neke nove aranžmane i zvuči to jako lepo i to je nedavno izašlo, to je nešto što je najsvežije, jel? A pre toga sam izbacivao eto neke singlove, ali s obzirom na činjenicu da ne sluša se muzika, verovali ne, kao pre, to pokazuju sve moguće analitike na društvenim mrežama i na YouTube-u. I onda se desi da neku pesmu koju imaš, koja je jako dobra, jel? I izbaciš i prosto da narod ne primeti, ne obrati pažnju na nju, kao što bi to recimo ranije bilo. I da se najprostije izrazim, ne bacaju nam se biseri u blato. I onda svi su pevači tu negde u nekoj rezervi, sad čekamo da prođe ova pandemija konačno ili makar malo da olabavi. Tako da ja se nadam da će to sa ovim nekim poslednjim sojem da bude naredni sve slabiji i slabiji i da ćemo za neki godinu dana da se da vratimo život u normalu. Da, ali sam si svestan i vidiš i sam da je previše, da tvoje kolege izbacuju previše nekih novih pesama, ali to sve brzo prođe, tako kažemo. Nije ono što ostaje, upravo ono što si ti rekao. Pa da, to je zato, ali nije to, veruj mi da nije ni upola kao što su ranije izbacivali, to se možda tebi tako čini, ali eto, poslednji, ne znam, veliki neki projekat je bio, mislim da je Saša Matić izbacio sjajan album nedavno. I opet kažem, svako dobar album je to, recimo, on zna najbolje kakav je možda odziv očekivao, kako je to prošlo i nije to ni upola, koliko se meni čini, kad ja izbacim nešto kao što je bilo ranije. Ne? Ali to je neka nova realnost i svi moramo da prihvatimo. Adile, reci mi, jako je teško naći dobru pesmu i mnogi tvoje kolege se žale. Ti si nekako prepoznati po tim baladama i pesme koje ostaju. Znači, svoje pesme koje si uradio se slušaju i dan danas, i one starije. Da. Pa, činjenica je da fale pesme, zaista fale pesme. Da li su autori u nekom sada periodu, zbog opšteg ovog ludila oko pandemije i nemaju inspiraciju, jel, da naprave nešto što je emotivno i za sva vremena, pa svi nešto kao jurimo neke hitove, jel, brze. Možda je to, možda je nešto drugo, ali u suštini trendovi se jako brzo menjaju i čini mi se da je najveći problem što neki izgrađeni pevači pokušavaju da pratite neke trendove. Uh-huh. Ja mislim da ima mesta za svakoga i da treba da bude i youtubera i repera i trepera i svi da rade i da, ajde, u krajem slučaju stvarno publika je tako odlučuje, ali mene raduje kada pevam na nekom gradskom trgu i kada je u prvim redovima zaista neke dečurlije ima, koje imaju 12, 13, 15 godina. I kada svi znaju pesmu, ne znam, i Ne mogu bez tebe ja, koja je snimljena 2007. i Maskembal, i Veruj u nas, i Moje si nebo, i Laku noć, kad znam da prosto i klinci vole te pesme, koje su, kao što kažeš, jel, neka za sva vremena, onda me to raduje. Kažem, pa čekaj, u stvari, promenilo se to da danas klinci slušaju sve. Podržavam što youtubere koji pevaju sad neke te popularne pesme? Ja generalno podržavam svako ko je uspešan. Svako ko je uspešan nije budala. Ne ima nekog klikera i nešto je napravio na neku foru i se dopao publici i to mora da se poštuje. Da li je to moja šoljica čaja, da li bi ja to slušao u kolima ili ne znam šta dok radnog se opuštam, to je neko drugo pitanje. Ali nema šta ja nekoga da podržim ili ne podržim. Ako je neko izgradio svoju karijeru, ako ima neku publiku, ako na svoj plakat dovuče 200, 300, 500, 1000 ljudi u klub, to je za poštovanje ljudi. Nema šta ja sad tu da nešto... Drugo je sad, da opet kažem, totalno drugi par opanaka da se to meni privatno sluša. Da li nedostaju muzički festivali? Sećam se 2015. godine, festival Sunčane skale, revijalni deo Marija Šerifović i ti. Tako. Mislim da je to bilo najljepše druženje i da je tu bila cijela estrada. Da li ti to negde fali? Fali, zaista to stvarno fali.
i nažalost je, eto, festivali su izgubili smisao i sve je nekako u drugom planu u odnosu na te YouTube trending liste. I svi nešto jure kao trending, i svi nešto jure da budu aktualni i neki pregled da imaju. Zapravo, eto, izgubilo se ta neka draž, da se pesme dobre takmiče, da u revijom u nekom delu se prezentuje neka pesma poput, eto, Ne spomeni ljubav, Marija i ja smo tamo prezentovali tu pesmu. I slažem se da to nedostaje i mi, šta više, samo čekam da je ovo generalno neki reset za sve nas i da ćemo uskoro da se vratimo na normalno. Da li bi možda volao da predstavljaš Srbiju na Eurosongu kada bi ti pozvani? Pa naravno da bih voleo, kaže, ja sam rođen u Beogradu, imam srpsko državljanstvo za sada i samo srpsko, tako da bilo mi izuzetna čast, ali ne znam koliko sam ja sad podoban i adekvatan kandidat za to, što vidim da sam težak od crna zemlja i da, da bih ja najviše volao da učestvujem u stvaranju te pesme, da prosto budem deo te neke priče vezano za autorstvo. Jer nikada u životu nisam dobio pesmu na papiru i kao, ej, izvoli, ovo peva i ovo će ti biti hit. Nikada se to nije dogodilo, nego sve sam uradio to jedno što da umešam prste i da dam deo sebe, kako bih na najbolji mogući način osetio taj tekst, iznio tu neku melodiju ili doživio taj aranžman. Kada si video pesmu Od usana do stopala, šta ti je prvo palo na pamet? Prvo mi je palo na pamet da je ta cura koja je napisala tekst, da je maznula nekčiju pesmu. Rekao, ovo si ti nemoguće. Ma ovo je, kažu, neki Balašević ili tako nešto. Zaista je, tekst je magičan i kada sam prvi put čuo tu pesmu, nisam prosto mogu da verujem da neko ko je. Pritom, ta gospođa zove se Gordana Urek, ona nije neki aktivni tekstopisac, ona ima par nekih jako lepih pesama, ali nije u poslu, što se kaže. I onda je onako baš neka umetniška duša i napisala je to nešto što je izašlo iz nje i mene prvo pozvala, negde je čula mene. I tako da sam zaista bio prvo skeptik, ali posle sam se naslušao i načitao te pesme i ušla je to negde u moje pore. Kada smo malo pre spomenuli one snimke sa koncerta, možemo li očekivati u ovoj godini neki koncert? Iskreno se nadam. Zaista, evo, 2019. imao sam jako lepe neke koncerte u Beogradu i Novom Sadu. 2020. bilo je zabranjeno. Ove godine isto nisam baš siguran da iko pravi neke velike koncerte. To je sve nešto do 500-600 hiljadu ljudi. Ali ja se iskreno nadam da će sledeće godine biti stvarno bolje. Zapravo ove 2022. Kada bih mogao da snimiš jednu Joe-ovu pesmu, da, koja bi to pesma bila? Od ljubavi do mržnje, definitivno. To mi je možda omiljena pesma Joe-ova. Mislim da znam jako puno i rado pevam svaku, ali ta pesma je nekako na mene ostavila najveći utisak i mislim da je to Briana najljepša pesma. Iznajmiću sobu s pogledom na te? Da. To je pesma koju posebno volim zato što je pisala Katarina. Žena Katarina Jovanić koja je meni napisala Laku noć, Maskembal, Hitno, Sinovi tuge, jako, jako puno nekih mojih prelepih pesama je napisala ista žena i i voleo bih eto da se uradi neki remake ili ne ta pesma da bude u nekom drugom aranžmanu i da se oživi. Me klinci zavole. Čuj ti tvoj klinca, pošto imaš najlepšeg sina na svetu sa najlepšim plavim očima. Imam još jedan koji je mnogo, mnogo sladak. On je napunio nedavno 2 godine i tokom korone on nam je bio glavna okupacija i naš najveća radost. Ne znam, čuli smo da se javljaju neke mame, kažu da rezervišu stariji, bez baraba, on ima 8 godina i će drugi razred osnovne škole. Nedavno je počeo i krenuo je u muzičku školu, jako je talentovan i dobar. Jesi strog tata? Jesam, pošto mama nije uopšte stroga, mora neko da bude, ali onako dovoljno je da malo samo podviknem i oni su dobri, slušaju. Hvala.